Dobar dan, ili već dobroveče svima koji ste danas došli ovde i ljudima iz političkih organizacija sa kojim smo zajedno napravili Savez za Srbiju, posebno prijatelju Janku Veselinoviću koji je jedan od osnivača Saveza za Srbiju i od prvog dana bio sa nama, a vidim tu i mnogo poznatih lica od Bore Novakovića i od mnogih drugih ljudi sa kojim smo se zajedno borili da neke stvari u ovoj zemlji promeni. Ja ću se truditi da ne pričam previše o njima, a da više pričam o tome šta možemo i kako ćemo to da napravimo. Danas je bila ta skupština, da kažemo samo dve reči o tome. Tamo nije bilo predstavnika opozicije, prave opozicije iz više razloga. Prvo, ako nemate slobodu, ako nemate demokratiju, ako tuku ljude u opštinama poput Žitorađe ili ispred opština kao Knjaževcu, ako imate suđenja ozbiljnim kriminalcima, a na ta suđenja dolaze njihovi saborci, daju podršku. Ne znam čemu daju podršku ovom iz Grodske koji organizuje opaljanje kuće novinaru. Ne znam čemu, kakvu podršku dajete ovom iz Brusa. Ako imate situaciju da na svakom koraku, ako nešto kažete, drugačije prođete kao što je prošao Miodrag Majić. Ako imate sve te situacije, o kakvom parlamentu, o kakvoj mogućnosti rada u Skupštini vi govorite. Uostalom znamo i sami kako izgledalo kad su tamo sedeli predstavnici opozicije. Danas je Aleksandar Vučić rekao da nema plan za Kosovo, ako ima neko rešenje da mu pokaže. Evo, mi smo u subotu usvojili nešto što može biti početak rešenja. Početak rešenja zasnovan na tome da ne govorimo o statusu, jer ako vi hoćete crno, mi hoćemo belo, teško ćemo se naći u tome. Ali možemo da se bavimo životima ljudi i kako da oni žive bolje. Pošto je ovo stranka koja svakome kaže šta misli, a ja sam čovjek koji govorim šta mislim i nisam baš uvek zbog toga ispod previše pametan, bolje sam nekad ćutao, ali imam 52 godine, neću se menjam. Ja moram da kažem da sam bio srećan zbog toga što danas u Skupštini Srbije nema predstavnika opozicionih stranaka i što smo ostali dosledni našim potpisima koje smo dali na sporazum sa narodom, kao što moram da iskažem veliko razočaranje što sam tamo u onoj sali na galeriji video ambasadore Europske unije i neki drugi ambasadore zapadnih zemalja u ovoj zemlji. Kakvu vi poruku, gospodo, šaljete kada ste ušli u parlament u kome opozicija 6 meseci ne ulazi? Kakvu poruku šaljete kad ste ušli u parlament koji pre 3 dana organizovao linč jednog čoveka samo zato što je rekao svoje mišljenje? To što je on sudija apelacionog suda jeste važno, ali nije najvažnije. On je samo izneo svoje mišljenje. I onda vam kažem, ja se s njegovim mišljenjem ne slažem. Ja smatram da te osobe koje mogu da siluju dete i ubiju dete treba budu kažnjeni najstrašnijom kaznom koja je ukinuta umeđu vremena. I da oni ne zaslužuju da žive. Ali imaju neki zakon, imaju neka pravila. Imaju pravila da svako može da kaže svoje mišljenje. I ne mogu neki Rističevići, Martinovići, Gojkovićeve, sve smo ih dobili iz Vojvodine, samo da znate. Ne mogu oni da rade takvu stvar. I ne možete da sedite u istoj prostoji da na galeriji sede Milan Radojičić i taj Milojević Zelja, koji su poznati po tome šta rade u Srbiji, kako maltretiraju ljude, svoje odbornike, kako ih prebijaju, kako ih ucenjuju, kako im prete. Ne kaže niko od nas da je taj čovek zaista učestvovao u ubistvu Olivera Ivanovića. Ali neke vlasti u nekoj Prištini su ga za to optužile, pa ne možete pored njega da sedite na istoj galeriji. Kakvu poruku šaljete? Ono što je dobro iz svega toga, onog dana kad pobedimo, nikome ništa dugovati neće. Jer ćemo tu pobedu sami da izborimo. Neće nam pomoći niko, zapamtite to. Morat ćemo sami da uradimo neke stvari i ono što je dobro, što je Srbija po ovih 6 meseci pokazala da ima energiju i snagu da to zaista i uradi. Jer, draga gospodo i drage dame, ili što bi rekao Borko, drugarici i drugovi, danas je u Srbiji situacija takva da uz ove medije, uz ove pritiske,
uz ove laži, uz sve što nam se dešava, koalicija oko Aleksandra Vučića ima 43% glasova, a opozicione stranke kada se ujedine imaju 41%. I najveća opozicijona stranka se zove opozicija, ali ne zna baš za koga. Ona ima skoro 20% glasa. I to su ljudi koji su protiv ove vlasti. I važno je da svi mi koji se bavimo politikom, bez obzira u kojoj smo stranci, učinimo sve da ti ljudi sutra izađu na izbore, kad oni budu slobodni, fair i mogući i glasaju. Pitala me jedna novinarka pre neki dan, a šta ćete vi dobiti ako Vučić da te fair i poštene izbore i slobodne medije? Ja kažem, ne razumem kako šta ćemo dobiti. Pa kao kao ne možeš da pobedite ovako i onako? Pa kako bre, ne možeš da pobedite? Pa da li je moguće da neko posle 7 godina ne shvata da vlast koju ima, ima, zahvaljujući svojim falangama, batinašima, pritiscima, slikanjima listića, ucenjivanjima na poslu i tim kako oni ih nazivaju medijima. Mi danas u zemlji Srbiji imamo 6 ili 7 novina pod kontrolom i uredništvom Aleksandra Vučića i imamo 4 televizije sa nacionalnom frekvencijom koje su tabloidne televizije. To nisu one televizije koje ne diraju vlast. To su televizije prepisane, Informeri, Alo i Telegraf i Kuriri. Samo mnogo jače, jer televizija je televizija. Imamo Radio Televiziju Srbije koja je takva kakva je, a kakva je bolje da je nije. Nije poenta slobodnog javnog servisa, ni ovde u Novom Sadu, RTV Vojvodine, ni Radio Televizije Srbije u Beogradu, da svaki 15 dana, mesec dana budu gosti neki političari. Ne. Poenta javnog servisa da se o temama koje danas, ko ima kablovsku televiziju, pa možda gleda Olju Bećković, priča u njenoj emisiji, da se svaki dan, svaki drugi dan priča na Radio Televiziji Srbije, da se tamo vode debate, da građani Srbije tamo mogu nešto da čuju, ne od političara, nego od ljudi koji imaju svoje ime i prezim. Da se tamo govori o lažnim doktoratima, o akademskoj zajednici, da se govori o školama, univerzitetima. Da se tamo govori o Martinoviću i njegovim navodnim predavanjima u Ćuprijskoj školi, da je 9 žena ostalo bez posla da bi on i njegova ekipa predavali. Ako se to desi, nikakve šanse da na izborima u Srbiji Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka da pobede ne postoje. Ja vam to garantujem. Ne postoje. Kako je danas Srbija, svi znamo. Ali verujte mi, gde god sam otišao u Srbiji, a u poslednjih 8 dana sam bio u Nišu, Leskovcu, Kuršumliji, Knjaževcu, na Kosovu i Metohiji, Kragujevcu, danas u Novom Sadu, svaki put čujem još nešto strašnije nego što sam mislio da danas u Srbiji. I podelit ću sa vama to. Kragujevac mi je prišla jedna baka kad smo završili našu tribinu. Dugo je ona opozicija i uvek je bila na toj strani. I pričala mi kako njena ćerka je radila upravi nekoj gradskoj, ostala je bez posla. Danas radi kao pomoćni kuvar u nekom restoranu za 20 i nešto hiljada dinara. I rekla mi, ima unuka, on je prvi razred srednje škole i sjajan đak, ali nije mogao da ide na ekskurziju jer nisu imali 120 evra da plate da bi taj dečak išao, što je već strašno. Ali tu nije bio kraj njene priče. Rekla mi je da svaki dan tom detetu daju 70 dinara za užinu u školi, a da je on dečak od tih para štedeo da popravi svoj bicikl. Od 70 dinara za užinu. I onda, kad mi u naš program stavimo da svako dete, kad ode u školu, ima bar jedan obrok, onda govore, vedi čime se ovi bave, pa nije to toliko važno. Ma to je najvažnije. To je, verujte mi, najvažnije. Jer rekuše nam u tom istom Kragujevcu da se desi sve na vreme, neko dete kolabira, padne u nesvest, da prvo što ga nastavnik pita da li je jeo tog dana. I tu mi živimo danas. A onda dolaze ministri kao Siniša Mali, koji poručuje da nećemo povećavati plate ili je to šok za investitor. Pa kako te bre nije sramota?
Pa živiš u stanu koji košta skoro 2 miliona evra. Decu ti školovanje plaćaju prijatelji iz inostranstva. Ne zna se u šta si sve umeš. I onda govoriš ljudima koji rade za 20 i nešto hiljada dinara da im ne treba povećavati plate. Ja kad to govorim, govorim kao čovek koji je napravio firmu u 10 zemalja u kojem je prosječna plata bila 1000 evra, u kojoj je spremačica imala platu 600 evra. Mogli smo je naći za 300, ali zašto? Nije to ideja. Ideja da ljudi kad dolaze na posao budu srećni, da budu raspoloženi, da znaju šta rade, da rade u normalnim uslovima i da sa tim nešto mogu da naprave. U toj firmi je svaka žena, kad joj prođe porodiljsko, mogla da radi 4 sata za punu platu. Iz te firme nikad niko nije otišao osim najviša mesta u evropskim velikim kompanijama. To isto smo radili u PKB-u, to isto smo radili u gradu u Beogradu, sam ja plaćao kazne, što nisam hteo da smanjim vaspitačicama plate za 40% kako je tražio državni revizor. Na isti način razmišljam celog svog života i nastavit ću da razmišljam i dalje. 70 miliona evra nam treba da svako dete ima besplatan obrok. Malo više od toga da svako dete u osnovnoj i srednjoj školi ima besplatne udžbenike. I u Beogradu su ih imali, i to dva kompleta, da ne vuku one torbe od 6-7 kilograma. Svaka torba ima točkiće, kao da putuju za Ameriku, da ih gledate na aerodromu. A ja pitam ljude, kad moje dete od 20 nešto kilograma treba nositi torbu od 6, to je kao da mi koji imamo 80-90, ali tako da ja ne, ili malo više, nosimo po 25-30 kilograma. Pa izvolite, ponesite džak od 30 kilograma svaki dan, po kilometar do škole, da li možete. To su stvari koje treba promeniti u ovoj zemlji. Malo je Borko to pomenuo. Ja zaista to mislim. Da je privilegija baviti se politikom i biti vlast. Zato što imate mogućnost da svakog dana nešto uradite, da uveče neko ode sreće na spavanje i da prema vama šalje tu pozitivnu energiju. Pa šta ćete više od života? Šta ću ja više od života da tražim da kad mi priđu u protestima ili bilo gde, majka i sad već dečak, devojčica 7-8 godina, dobili su dete roditelji iz tog programa van telesne koji Beograd prvi uveo da plaća, jedan, dva, treći pokušaj, stotine rođeno. I kada ona dođe i kaže dečaku, evo zahvaljujući on čiki ti postojiš. I ja kažem, nemojte tako gospođo, nemojte preterujemo. Ali šta ćete više od toga u životu da vam se neko zahvaljuje što je postao roditelj? Šta možete više od toga tražiti? Ili kad vam kažu, evo, vi ste napravili to obdanište, vi ste napravili to. Šta ljudi koji sa mnom bili u timu, imaju ih ovde dosta, sede sa mnom. I svašta su prošli. Svašta su prošli. I zatvarali su ih. I svašta pokušavali dan danas, posle 6 godina u Beogradu. Nema ni jedne optužnice, ni proti koga koji je radio sa mnom u mom timu. Ali i oni znaju da sve to kroz što su prošli ima smisla, jer su nešto napravili. I što danas neki ljudi zbog toga žive bolje. Ili su srećni, što deci imaju obdanište, škole. Što ipak neke stvari su bolje. Što smo dva porodilišta napravili u Beogradu. Ne ono Niško iz Pota koje ne postoji, nego dva prava. Dva prava. I ja očekujem od svih koji su u ovoj stranci, ali naravno u strankama naših prijatelji i kolega, da na taj način razmišljamo o politici. Da malo pokušamo vremenom da promenimo tu sliku o političarima koja je sad taka kakva je. Da uvijek budemo svesni da ima raznoraznih u politici, da ima raznoraznih i na opozicijnoj sceni i da je politika i ovo što su ovi na vlasti. Da je to isto politika. I da nekom je normalno da to što je potpisao sutra promeni. Za mene nije. Ono što se dogovorimo, ono što obećamo, mi ćemo to i da uradimo. Zahvaljujući tome, 2012. na izborima je ta lista Beogradska dobila 36%, tada je predsednik Boris Tadić dobio 30% i Beogradu lista DS-a na Republici 24%. Znači, neki ljudi su nešto prepoznali da je drugačije. Ja hoću da sutra u nama koji smo ovde u SSP-u prepoznaju to drugačije. I ono što želim
da ovo, kad izađete iz ove sale danas, stvarno izađete verujući da može Srbija. Ali zaista da verujete. Jer je zaista moguće u nevjerojatno kratkom roku sa samo ovim parama što ima danas Srbija i ljudima koji su tu da promenimo stvari da ne možete da ih prepoznate. Zaista je tako. Tako što treba da se fokusiramo na poljoprivredu sa prehrambenom industrijom, na energetiku i u raznim mestima postoje pojedinačne kompanije koje treba podržiti. Tako što ćemo odustanemo da damo, kao što je dato ovde u Novom Sadu, Lear Corporation, tako se zove, ja mislim, 57 miliona evra je dala država Srbija za navodnih 2000 zaposlenih, kojima prosječna plata oko 350 evra, što znači da mnogi rade i za manje od 300. Koji rade na temperaturama od 30 stepeni i prave neke kablove, nešto slično. Da to je budućnost. Ja vas pitam, je to budućnost koju vi želite, koju želite za vašu decu? A ko to želi? Pa što smo dali 57 miliona evra? Pa što taj novac nismo uložili u poljoprivredu, navodnjavanje, protivgradnu zaštitu? Što nismo dali ljudima koji su proizvođači? Što ne kažem, evo daće vam avans, imate od čega da živite, da ne stigne rod sledeće godine. Imaju sigurnost neka. Na to pitanje ne postoji odgovor. Ne postoji odgovor. Ko misli da je vredno dati čoveku platu od manje 350 evra, ne treba sedi s nama ove sale. Ja mislim da je to minimum minimuma za gradove i više, ali za jedan deo Srbije danas to misleno ime. Znate li vi da u Beloj Palanci rade za 15.000, 12.000 dinara u prodavnici? Znate li vi da u mnogim turskim kompanijama na jugu Srbije isplaćuju mi na malo od 27.000 pa vrate 12.000, tako da je 15.000 plata? Možete li zamisliti da neko živi sa 10.000, 12.000 dinara da ima porodicu? Jer to budućnost Srbije, kako se zove kampanja Aleksandra Vučića. To je ta budućnost. Jer to je ta budućnost da slaviš 26 km autoputa koji kasni 5 godina i kažeš ja sam napravio autoput od Horgoša do Preša. Pa ti napravio 26 km, a on ima 500, pa kako sad ti s tih 5% je sve tvoje? I nema veze, dobro da je napravio. Neće nikada da kaže loše. Ali nemojte ljudi više da spravite ovu. Ja ponekad pomislim stvarno da su neka skrivena kamera, neki veliki brat, da neko rekao Marsu sedi i gleda svaki dan šta se dešava u Srbiji, ne mogu da veruju. Da je to moguće da misle to namešteno nešto, pošto ne mogu da shvate da ovo se zaista dešava. A da, žalost, dešava. Mi kažemo, nema prodaje nacionalnih resursa, nema prodaje zemljišta, nema prodaje ruda, nema prodaje voda. Šta je tu sporno? Mi kažemo ono što je prodato po besmislenim cenama, država će vratiti. Nikome nećemo oteti. Platit ćemo poslovo koliko ste platili, koliko ste uložili, platit ćemo dobit koji ste izgubili za neko godinu. A to mora pripada državi Srbiji i građanima Srbije. Ne može da pripada ni Arapima, ni Kinezima, ni bilo kome drugom. Jer niko ko je postao vlast nije dobio pravo da ono što je Srbija proda, nego je dobio pravo da upravlja tim. Znači, ne možete prodati državu i državno zemljište bilo kome. Jer šta će onda oni koji dođu posle vas? Kako će oni da vode politiku? Sve te stvari kojima ja govorim, ovako nabacao sam ih nekoliko, garantuju prihod čoveka. 140.000 ljudi danas u Srbiji ima 70 godina i nema nikakve prihode. Nema dinara prihode. Pa i oni su ljudi. Oni imaju neka prava. Pa ko može Makedonija da im da od 70. godine svaki mesec nadoknadu na neko čega će živjeti, što ne može Srbija? Pa ko može Rumunija da da minimalnu platu lekaru 1960 evra? Jer zaista Srbija ne može više od 590, a nije tačno. Umesto svega toga, ja vas molim da pokušate zamislite jedan grad. Da zamislite Srbiju u kojoj nijedan lekar nema manje od 1000 evra, medicinska sestra bar pola od toga, nijedan nastavnik u školi nema manje od 600 evra. Da zamislite Srbiju u kome bilo šta da radite, plata nije manje od 350 evra.
Da zamislite Srbiju u kome svako dete ima besplatan obrok u školi, da znate kad ga pošaljete, ga šaljete u sređenu školu, je nastavnik ipak solidno plaćen, jer sa njim provodi više vremena nego sa vama, jer vi radite. Da zamislite Srbiju u kome sva deca imaju besplatne udžbenike. Da svako dete u srednjoj školi, roditelji nemaju dovoljno da ga finansiraju, dobije stipendiju od države. Da zamislite državu u kojoj se zna red, u kojoj kriminalci su u zatvoru, da nismo zemlja sa najvećim brojem tih kriminalnih ubistava, organizovanog kriminala, kao što jesmo, nažalost, više ih je kod nas nego svim zajedno republikama bivše Jugoslavije. Da zamislite državu u kojoj se zna da ako neko vozi, kao što je neki dan ovdje kod vas u Novom Sadu, da će za to da snosi posljedice. Da će svaka žena biti zaštićena od muževa ili bivših muževa, da se dešavaju stvari koje se dešavaju. Možete zamisliti takvu Srbiju koja se razvije, koja ide napred, koja je svetionik celog regiona, koja će sutra da ponudi da kažu, a što napravimo mi mali jedan mini Schengen ovdje za ove države koje neće Europsku uniju još IHK. A što kad uđete na Borgoš, idete za Grčku, pa što biste voli ponovo na granici sa Makedonijom da stojite 5 sati i da pokazujete te lične karte i pas? Što biste samo prošli tamo? Isto to na bilo koju stranu. Pa šta je tu problem? A što taj kamion ne bi bio tamo završena carina, a plati se na teritoriju koji ide? Šta je tu problem? Pa nema problema. Samo neko treba da pokrene. Ja verujem da mi koji smo ovde, to možemo da pokrenemo. I napravimo bolju državu. Znate, time ću završiti. Pre 4 dana mi je došla moja ćerka iz Londona da provede 7 dana ovde. Danas je našo vreme da izabere sat i 15 minuta. Na čemu sam joj zahvalan. Sljedeće godine će završiti master na London School of Economics, zdravstvo, međunarodni razvoj. I rekla mi je da razmišlja da će možda tražiti posao u Americi. I onda sam ja shvatio, sad ih viđam jednom u nekoliko meseci, a tad ću je vidjeti vjerojatno jednom godišnje. A svi očevi koji imaju ćerke i svi mi koji imamo decu, ali na ćerke smo osjetljiviji, znamo da dok god budemo živi, će te ćerke za nas biti deca i mi hoćemo se brinemo o njim. I onda sam shvatio da će to biti nemoguće ako ona ode tamo. A isto sam shvatio da su šanse se vrati ovakvu Srbiju nepostojeće, da čak ni ja nemam pravo od nje to danas zatraži. Ali sam danas shvatio da ovim 4 dana, a nije bila već 3 mjeseca, oduševljena, presrećna, da razmišljam možda ostane još neki dan. I to mi je ulilo nadu da bi zaista mogla da se vrati. Kad bi sutra mogla ovde u jednoj zemlji normalno da živi, pristojno živi, možda nađe nekog dečka iz ovih naših krajeva, i da se vrati. Da ta deca koji imaju 20 i nešto godina, i ovi koji služi sa 30 i nešto, ovi majstori koji su otišli u Nemačku, ili, da bi oni sigurno hteli da se vrati. Pa daj svi zajedno da napravimo takvu zemlju da se svi oni vrate ovde. Ja vam garantujem, ja verujem u to i nadam se da ćete vi iz ove sali izaći s tim verovanjem da Srbija može to da napravi, da će se oni vratiti, da će imati pristojnu zemlju iz koje nećemo odlaziti bežeći, nego ćemo gledati kako da napravimo još bolje. Hvala vam. Dragi gosti, kako i najavljeno.